Pozdrav svima, u ovom videu radimo linearne funkcije. Predstavi u eksplicitnom obliku linearnu funkciju čiji je koeficijent pravca minus 1,5 i čiji grafik sadrži tačku A sa koordinatama 2, 2. Dakle, dat nam je koeficijent pravca, to je u stvari k, minus 1,5 i kaže da grafik sadrži tačku A, koordinate 2, 2. Opšti oblik, ovaj eksplicitni oblik u stvari funkcije glasi y je jednako k puta x pa plus n. Dakle, ja imam k, to mogu odmah da zamenim, dakle minus 1,5 puta x pa plus n. Da bismo odredili funkciju, ostaje nam samo ovo n. S obzirom da nam je data tačka, možemo i zadatu tačku da zamenimo u datu funkciju. Dakle, ova prva koordinata je sa x, druga sa y ose. Pa ćemo umjesto y napisati, dakle, 2 je jednako minus 1,5 puta x nam je 2 u ovom slučaju, tako da pišemo puta 2 i plus n. I ja dobijem da je 2 jednako minus 1,5 puta 2 je minus 3 plus n. I odavde će n biti jednako, ako ovo minus 3 prebacim na drugu stranu, bit će plus 3, dakle 2 plus 3 i n će biti jednako 5. Dakle, dobili smo da je slobodan član jednak 5. Dakle, naša funkcija u stvari y je jednako minus 1,5 puta x plus 5. I ovim smo rešili ovaj zadatak. To je to, pozdrav!